Господь. А? Evo, sam da vidim da li sam namjestio. A što Marino neće sada? Napravim sigurno dio. Je, naporno to, taj David majkom. Evo, palio sam live, e sad je sve dobro. A eto mene. Stalo mi nešto. Ljudi, svi follow familija ljudi na onome YouTube-u, zato što na 50 followera. Daj na 40 followera radimo giveaway u Istanbul PS ili nešto u Fortniteu što ispadne na spinu. Tako da, imam sad 4 followera jer sam ga tek otvorio, ali da, familija, ludi, sad sam live isto na tom kanalu. Hvala puno za follow, ko followa imat će ono veće šanse da osvoji. Fali mi ja je na 40 subova, 36 subova mi fali. Tako da, pozovite prijatelje da i oni učestvuju u svome tome. To je to, kanal Familija Ludi. Gledajte na YouTube i eto. Ako ću sam sa strane. Svi me followajte na tome, jer što prije followerate, više ćete šanse imati. Tako da sad ćemo igrati 3 late game arenu. Opa, palo mi opet. Alo. E, aj, opet mi spadaka. Da. Stander. Da nešto namjestiti. A malo ljudi. Opa. Dobro. Ne mogu ovdje, mogu li ovdje, neđe postaje pričak, ajde. A majke. Ne mogu. Musera, kak ću sada rat. Opala. Evo ga ovako. Svi follow. A. Aha. Evo i na TikToku čekam da pogledaj da me followaju na ovom. Šta je sam uradio? Dobro. A šta je sam li uradio? Mamba vam piše na papiru samo nešto i ko hoće neko uđe uđe, ima u opsu, a ne u opsu profila mi je stari kanal, nemojte u opsu profila. Na čemu je ti ulaziš? Na YouTube. Aha. Ne znam. Da.
Da vidim samo jel mi chat radi pa napišem alo. Kao što se nema nikoga, neću brate. Ni pkići mi se, a je ovu kuću, zapravo ne kuću. Če, voda, nešto. Je li onda ovo like? 79. Ma, ono, vidio sam lika, pa kon to. Što da ne, da ga hitam. Au, imam jedan ping, ali to što, malo mi šteka nešto. Pucaj der ovaj box malo. Ano. Nokan jedan. Nokan drugi. Ne smije mene nokat. Dead. O, traj meni auto. Ja sad je healat samim. Brate, ti imaš skaru, no. Evo, ovdje ima ljubča stiha. Evo ga auto, nice. Evo, uzela sam ja ovdje. Ma neka iđe god, ja sam uzio. Nijem, ja sam brate, onda mlađi brat upalio, loj. A idem dalje malo. Lik, ovdje sam čuo hoda. Kreka, white! Bravo, pomak se, pazi drugi, njegov teammate dolazi. Pazi snajpove. Zona, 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 zona. Nokan! Bježi, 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 van. Ovaj ga je krekao. 60. Pucaj u mene. Pucaj u mene. I ja našli jako lo. I meni je to bilo. Ja samo klozam. Ajde ne seri retardu debeli. Burek je burek, sirnica je sirnica, zaprate YouTube, familija ludi. Ma na TikToku.
vidio Chrome kill, peder. Trebam heal, imao flopere, super. Da me smanji, majke. Gledaj kako je naš chill nekako. Jesi ljad. Vidio dakle me puca debil. Ode mi je... Gotovo, dva, nije. Morat ću. Šta je ovo, iskočilo mi samo... Otišnje, svi followajte YouTube, familija ludi. Alo, dobio sam 5000 poena. Ne znam, followajte svi jer na 40 subova dijeli Istanbul PS ili nešto u Fortniteu, tako da. Familija ludi, svi, familija dveno ludi, svi to. Imam 1500, 40 poena, imao sam 900. Čuješ? Šta? Imao sam 900 pina, ima... Nije meni ušlo. Ja sam u game ending za 10, 9, 8, 7. Aha. Svi follow te gdje. A, imam 1044 pojene. Aj, baš sam zadnji mač, ali u Contender Ligi je duzma pojene. Jer sam ja sad i... Da, ušao sam, da. Po svog je... Baš sam zadnji mač. Ah, je baš. Šta je, rec? Evo ti kabel, šta je kaj mantor? Šta je? Pa samo uzmi kabel i štekaj. Uzmi još ovaj sivi kabel. Ma, super. Pa nijem prvi put, imam već jedan dolar.
Da. Pa Nikola te hartije imao 150 maraka i digao je i kupio tene. Da, 150 maraka. Pa balan, samo sve ukupni giftovi. U mjesec dana, da, malo i više malo. Na laptopu, ali gamerskom. Da, ko što je ko moj kompjuter dosta. Ne, ko što je 2000 maraka. Evo, nije mi ništa odzelo. Ja mislim da mi nije ništa odzelo. Skroz dole idemo. Pedeset četiri krekan. No kan. Ima to ovdje četiri čaga. Evo ga. Tu vam trči lik doslovno. Evo ovaj ga je opcao. Pa hitan je 57. Krekam vam. A problem što je... A liva, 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 liva. Ko će čekat da ovaj nešto izvuče? Si follow je to. Familija dvojno ludi. Da, ne oduzmam po jedne koliko ja znam. Ali, Marino, Marino. 100% mi igra davdje jer je in the launcher. Nisam nam isto. Evo ti što kaj montur. On možda David igra. A ne me, ne mrda to! Še, ajde sad daj misli. Si smutan ti. Motor se, motor se mora okrećat. Kreni ga i uštekaj. Fino, taj kabel spusti dole. Fino, taj kabel spusti dole. Kanal spusti dole. Kanal spusti kabel dole. Ne mora, jel? Mozak nemaš. IQ ti je nula. Če ja ne znam kako ti moraš ići u gimnaziju, IQ ti nula. Nula ti IQ. Što te briga? Što te briga više? Pazda. Neoporni stvor. Ma ne mogu, vidit ću, aj kasno. Ajde se govara. Vidim sad, aj. O, ja imam snipe, jau. Ali krekam, bat. A ja bi ga pukao snajperom da ga vidim. Evo vam drugog.
Šta voziš se launch pede? Evo ovdje lika, pus ga! Ali je dobio headshot snipe sada. Lik ovdje. I zona nas. Di ovdje je launch pad? I ja bježim launch pada. Je naporan ovaj. Pokvario mi sad. Pokvario mi ugo kamere i sada više. Ba moram se i ja vidjeti. Vajto sam ga. Liv skroz, ne skroz. Mogu sve, mogu sve na igram. Morate pratiti YouTube, followat, subscribe-at se i jedna možete. Slušno smanjit, ne mogu se slušat dva put. Kad followate YouTube, familija, ljudi, onda smijte sa nama. A, jabola. Oću, sam treba followat YouTube i familiju odvojeno ludi i... A iskočit će najvratnije ime, ti vidi ko je followo i jedka. Igrat ćemo trio lead game-a. Subscribe-o. Je li iskočilo? Na ekran ti iskočilo da je neko subscribe-o. Pa jesi ti na YouTube sada? Nisam. Treba se ti... A ja ti iš na YouTube. I malo vrat stream unazad. Ali meni bi se čulo. Pa na moj 5 minuta vraćat unazad. Aj, ne, cancel ready, daj mi nickname, Armin. Da te napiši nickname, da te ja dam. Sam, send a gift, aj, samo... Samo vidi koliko subscribera imam. 4. Ima 4 još. Aj, resetiraj YouTube. Aj, resetiraj. Imam puno komentara. Napisao nešto. I dalje. Nisam followal, znači neć. Već se zemljim. Aj, smanj, molim te mene, skroz, na skroz. Sam ljudi ko followa, familija, odvojeno, ludi, igra s nama. Ne dadajem danas u live, jedino može sutra. Followo si YouTube, a ne TikTok. Ne, ja ću sad provjeriti, meni to nije jasno, sad ću ja standera. Evo ljuda, vidite da ne lažem, mislim da vidim da li i 4 pretplatnika.
Evo, ušao sam si u live. Ljudi, niste ni ušli u live. Uđite u live. I TikTok, i YouTube. A uđi u live, da vidim onaj. Jesi ti u live na YouTube-u. Jer ne piše da je iko followa. Jesi ti lajko stream? Jesi ti sad lajko stream? A jesi lajko sad stream? Ne. Neko lajko bio. Ljudi, samo vidite da li ste ušli. U ovaj ovdje kanal, gledajte. U ovo. Familija ludi. A vrate, napiši nešto u chat samo. Dorijan Debeljak, ušao sam. A samo je se followo i to, 3 lajka sad. Samo vrati je se followo i moraš igrati, tako 100 ti sam. Uglavnom je Dorijan Debeljak. Koji ti je nickname, napiši u komentare ili na YouTube ili bilo gdje. Sam brate napiši onaj nickname na YouTube ili na TikToku da te adam, to je to. Napisao na YouTube na... Evo ga, Marko Donja Crtica. Donja Crtica, onda nuće. Ne treba dodajem, ja. Wonder... Rička 04. A ne, nemam ga, stani Dera, nemam ga. Ma pusto, Marko, Donja Crca, Wonder 04, to sam ukucao. Wonder 04. Brat, aj ti mena daj, molim te. Aj, adaj, adaj ovoga pokraj mene, adaj ovog pokraj mene. Braćo, nadam da vam do sad, evo subscribe, ali svi kažu da su subscribe-ali, ja ne znam zašto meni imam još uvijek, evo ga 6 pretplatnika, subscribe-ali se. Znači, hvala vam. Ajde napiši u chat, evo ja ću njime napisati tvoj. Bala, nemojte, molim vas. Na B, O, V, stani, 1, 9, 8, 0. Evo ti njegov nickname. Sve ti je tu u komentarima. E ovako ćemo, pošto ima i ovaj Armin, i on je followo. Odigrat ćemo s Dorijanom. 3-4 gejma, 3 gejma i onda ćemo sa ovim Arminom. Pa Dorijan je ovaj što ćemo sad igrat. Sa njim ćemo igrat 3 gejma i onda ćemo sa Arminom. Armin, sad ću ja tebe dodat. I onda ćemo s tobom igrat pa ćemo opet sa... Tako će se mijenjati zato jer ne mogu igrat 4. Armin Pro 1, 3, 5. Ne, a veze i da nemaju. I da nemaju, ne, a veze. Armin, stani. Pro. Armin, pro. 1, 3, 5, 1, 3, 5. Evo ga, adao sam jednoga. Is not accepting friend request. Šta? Ne kontam. Zašto je, evo gledaj orat, Armin add friend, is not accepting friend request. Ti... Samo ide nickname, ja da znam.
Armin Pro 135 A je veliki. Igram, brate, da, A je samo veliki. Igram, brate, samo Lit Arenu i sutra ćemo igrati Creative isto i tako to. 135. I ja tebe, onaj, a daj ovoga Jorimbova. I tapkajte na 1000 lajkova na TikTok. E, to i mene. Brate, to naš... Da, ograničio je. Da, da, da. Ja, ajdajte, otišite na YouTube, vidit ćete, napisao sam vam u chatu njegov nickname, pošto sad vam ne mogu slokat, napisao sam vam ovdje u chatu njegov nickname, samo tu ukucajte njegov nickname, svi ga samo, ono, ajdajte i igramo skupaj, to je vam... Da, tiši na YouTube i vidite. Sam ga onaj friend requestajte. Aj, pa jel te Ado lik? Aj, provjer, ako ne radi, probaj gamer. Crtica, tank, sve da. Sad ću probat. Pa ko je to obala? Ovo, gamer, crtica, tank. E, brate. Alo. Evo, ušao sam, evo. On je s nama 7, da ima će li ovo raditi. Ne, ne radi. Ade ti ovoga na YouTube pisat ćete. Ade njega. Na YouTube-u sam napisao fino u chat, ajdajte njega. Nema on majka, Mark nema majka, mi majka, ali nema veze, brat. Evo friend request, aha, to je. Ovako, stani da objasni nudna. Igramo 3 gejma sa svakim likom koji followa YouTube, familija ludi. Igramo sa njim 3 gejma i tako se mijenjate. I redi, ajte, sad svi. Au. Pavo ML. Ne, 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 to ću mi kresiti. Znači, svi otišli na YouTube familija odvojeno ludi. Follow, subscribeajte se, napišite nickname ili na YouTube u chatu ili u chatu na TikToku. Da, tebe invitam. Ali moje ime je komplicirano. Invajtaj ovoga po kremine. On tebe neće na TikTok. Znači, slušaj, vrat. Armine, otići samo na YouTube familija ludi i vidi u chatu što sam napisao nickname i ti njega adaj i tako ćemo igrat. Pošto drugačije. Uglavnom, to je to. Da, možemo i kreativa igrati, go to di tako. To kad mi se skupi likova, laj. Marko, ako nas čuješ, lendaj samo gdje označimo i eto. I mi ćemo govoriti, ono, da idemo u zonu to. Lendaj u kući odmah ispred nas. Baj, ovo. Odje, sam gledaj.
147, 1. 1.30. Ne, koliko sam 147. A šta će ne biti? Ne. A u lik ima spas. Ma ne padam na pamet da bježim. Ma neću. A i Marko umro. Ma ne, ali ne treba. Ima dva launchpada. Evo je. Jedan, zato jer sam... Oni su pali dole. On će umrijeti ovdje za ono. A brate, još ću čivati. A sad kada krekam, sam ću podići. O, še! Ne, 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 oni se fajtaju. Oni se fajtaju, oni se fajtaju. Bojim se. Znao se. Prvi game odigran, zovite me Dorex. Ali ne, chat, imaš chat uživo u armine. Livaj Marko, imaš chat uživo i samo u chatu uživo. Vidit ćeš. Imamo još dva gamea sa Markom. Još dva gamea s Markom i da... A da li se? Meni sad fali 1400 poena. Tiš na chat Armina i vidit ćeš. Ne u komentare, samo u chat mi vidiš. Ja sad provjeriti YouTube. Pa dobro, 3 lajka. Moje. Samo tičite follow familija ljudi i imam još dva gema sa Markom, onda 3 gema sa Arvinom, ako uspijemo ga adat. I tako samo vrtit.
Da, igrat ćemo iz Stambula sada, da moramo svi igrat. Moramo odmah danas. Ali, kak ćeš... Ne! Pa, slušaj, kako ćemo igrati kad je tebi updatean, meni nije updatean. Na Steam... Ako igrate na kompjuteru iz četa, je li vam updateano na Steamu, jer meni, Stumble Guys, jer se meni ne želi updateat, pa da vidim je li vam updateano. Ono, ni meni, ni mom prijatelju nije updateano. Krekam! 30 fight! No, no can. Ajme rašat njegov loot. Marko, rašaj njegov loot. Pa te znam da me čuje. Aj, dođi, ne moramo nikako mora let na loot. Krekan, skoro krekan. Ovo je samo otprda, malo nije hepun. Ne, puno će me tako. Aj, nemamo ovu mod, nemam nija. Ajdemo na... Pa. Sad mene zašla, naravno. Ajde. Kako me žiciraju? Paj se ti. I, launchpad! Bježi sa i launchpadom. Nokan. Ne znam. Ja ga revajvam. Nije mi se update, ali kada sam ušao, bilo mi je update, ono kako se zoveš Fortnite, vidim ko me je invitao zato što mi nije mi izbacilo. Zovem se Hippo, tako nešto, H-I-P-P-O-O-O, tako. Ajde dođi, ajdemo, idemo, likuj. Uzao sam tu zid. Ovo je neki bježi. Krekan. Kako nije mrtav lik? Miho, dobio sam kill. Ja ne mogu nisit. Mogao sam te baciti med nisit. Eto, ja mi se stavite. Svi mi followajte, familija ljudi, tako da. Ko će igrat sa nama? Ej, glavu! Nije mi se update-ovalo, ali kad sam ušao, bilo mi update-ano. A, mi smo umrli. Aha, imamo još jedan game sa Markom, onda idemo na Rumi, inako uspijemo.
Ja ću probati. Svi follow familija ludi, igrati sa nama late game arenu. Followat na YouTube. Znam. Joj, saka bjaka. Oh. Saka bjaka će na story na Instagramu imao 100 followera. Zato jer sam objavio jednom video nešto na Instagramu imao 813 pregleda. Ali neću. Oh, gledaj. Voli ga Marin. Svi sub na kanal Familija Lude, tako i ja. A ne, voli ovaj čar šedan. Bola, Marina voli čar. E, planina ovo ovdje. Sad ću ja snajper šuti. Liko je ispod nas. Dobro, nemoj biti previše agresivan. Krekan sa snajperom dobio. Krekao ga je ovaj. I jao, šta su nam radili. Malo, ali dobro je ovaj Marko. Evako, aj Armine, sada naj. A ne, mora Arminu, Armin mi mora ući u partij sad, aj Armine vidi. Invitaj ovoga i Rainbowa. Nemoj još lijet. Ne, treba mu vidit. Hoće li ući Armin? O, zove se Armin Pro 135, jams. Pro 135. A mogu poslije Armin igrati s vama? Pa evo, vrate, da vidimo će li Armin ući ako ne uđe i igraš sa mnom. Da ću ja tebi, i ja, Marko, dadnem ti mod, ali moraš pisat točno, kanal je, fu je velikim i lud, i lo je velikim od YouTube-a. Kad neko džojna sam tako napišiš. Ne moraš baš kad neko džojna uvijek, ali tako nešto, admoderator.
Ajde, pravi termin. Ali YouTube kanal tako napiši. O, to je teško napiši, neće. E, tako. Ajde sad ću vam da nešto idem, da uđem ovdje. Da stavim u bio. A nemam bio sad. Svoj kanal, to je to. Armine, ošulasti, brc, sve sam dodao. Kako, brat? Jes ga napisao ovako, ovoga, je rainbowa. Evo, gledaj. Jo, j, o, j, j je veliki. J, o, r, vidi ovo. Ovaj gore. Došli na live, ako hoćete da igrati s nama, followajte Familija Ludi kanal i napišite nickname u chatu. Evo, jes ga dodao ovako. Jedan, tri, pet, ali... Stan! Evo, stani da napiš. Mental, tri, dva, jedan, da vreš na stream. Dobraš na stream, Karlo, evo follow, brat, ako hoćeš da igraš s nama, bat follow na YouTube-u Familija Ludi, napiši nickname i to je to. Eto, jel ti posao? Ajde, provjeri. Imaš tu chat, piši se svi su na YouTube kanalu. Pa morate biti valjda prvi. Jekt. Ali ovo je teško adat, ali dobro. Evo, probaj ovo adat. Poslao sam neko Marku. Marku je poslao. Ne Marko, ona je invajte ga, majket. Ako je to... Nije napisao Marko. Nema, ne ništa. Malo P. Evo, probaj mene sada, ovo skupi na Google.
Ajde, brati, nije za neće kao me džabe ulobio. Ajme na 1000 lajkova, ljudi. Pošaj samo za YouTube kanal. Ali i ne moraš pričati sa prijateljem. Evo ga, 400 lajkova, a me na 1000. Evo, 600. Pa i djeti vratim da je smarko na kvarniju nemaš, ali žalam. Pa žalam mi se. Ajde, ajmo da radim, da ga malo kući. Žalam. Evo mu moderata. Neka, neka. Idući put, to baš. Pa žalam mi se. Brati, kako ti sad ovo ne gleda? Moram raditi ovo. Evo ga, 1000 lajkova, da vidim sam na YouTube kako prolazi. Ti si baš... Ništa ne... Armin Pro, evo, evo, laj to me. Evo ga. Evo ga. A on je u lobiju sa 6 ljudi. Al... Evo tebe. Armine, deo najsam, sam prihvati invite. Gdje ti nama prihvati invite? Šta nisi? Gdje mene, ne, evo ga. Ma napokon viš. Tu, tu, ajmo, 3 game, pa s Markom, pa tako. Kucao sam i ja, ali nije tijelo. Samo Armine, napiši u chatu samo moj YouTube kanal, familija ludi. I hvala na Marko na lajkovima. I ako nije problem s ovim prijateljima, recite da followaju.
Jer idemo na 40 followera. Hvala, follow, brat. Hvala, follow, YouTube, hvala, YouTube. Hvala, YouTube, to je to. Napišite kanal, opet. Reći čim prije me da brati sub na kanal. E, hvala ti, Marko, brat. Da ovo mogu nekako povisiti. Ne mogu ja nikak staviti lipše. Ja nisam toliko dobar, ma ne ja vrate vez. Ovo ovdje. Aha ovo, ovdje, ovdje. Brate, igramo... Igramo s najgorim likom, nama isto. Dolazim, ja. Malo mi seka jer lajvam na dvije platforme. Alo, pa lik, krekan. Nokan. Marta jedan. Diži Armina. Mogli Terine sa tobom, moraš followati YouTube. Familija Ludi i igraš nakon ove runde još dvije, tako se mijenjamo, nakon tri runde igramo sa fanoma. Ne s fanoma, nego s likom iz live-a. Uglavnom, pojasnimo Marko u komentarima, pojasnimo mi tu kako sve funkcionira. Pošto ja sad ne objasnijem. Nije. Ajde, ne leži da se. Opšte nismo. Lik, na mene lendo. Okej. Ja. Samo vidim svi na kanal. Kako se, evo ti tu, postoji ti u četu. Subaš se, brate, napišeš nik i svako igra tri runde sa nama, lejte. Brao! Jel ti moj snajper? Ujes mi uplašio. Drugi će pobić malo. Alo, dole snajper ima. Ovo je pao dole. Mums, ovo je dole pao. Izvini. Nisam te očekivala da ćeš... Dead. Šta
Šta je temu ova namjena? Šo ti umriješ? Šest ljudi like, ljudi kad ću ja biti igru. Jeste falovali YouTube, samo mi recite. Igramo još dva gejma s Arminom i onda idemo sa Lukom i onda kog god opet budu. Brate, ne znam da igramo kreditva. Evo ga, 7 pretplatnika, uf. Tako da je vraću ovo. A ne znam da igramo. A ne, gledaj ovo, da igramo kreditva. Ja, ti, Armin, Luka i Marko. Igramo. Go, utek ili nešto. Pa, igramo svak za sebe. A igramo svak za sebe. Marko i Luka. Pa i svak za sebe. Dok ne dođe još jedan. Ma ima i više. A ne, ima čet. A ovako ćemo, stani. Ajde kad odigrate taj game, može. Može dva, ovo su dva, ovo su dva. Ali nemamo, fali nam još jedan igrač. Fali nam još jedan igrač da igramo. Dva, ovo su dva, ovo su dva. Tako da, napišite, ko sad joina u live. Pitajte ga će igrat, nek samo followa YouTube i to je to. Evo, samo da završim ovaj game, igramo. U lobiju ću vas samo čekat, dok vas sve invajtam, dok vi joinate i eto. Evo, sad ćemo mi završiti ovo. Lika li Raša je vam se? Da, Raša li je. Ajmo Raša da ne čekaju. Evo ga u boks tu. Pa nije daleko toliko. Odmah. Armine, skači na launchpad lepo. A ne može on sad skočiti. Jel skočio? Nije. Evo ti.
Evo ima na sad dva, ovo se dva, ovo se dva. Igrat ćemo sad kreativa, jes čuo Marinče? Igrat ćemo kreativa. A igrat ćemo. Go, go, tu. Ovo nam šo tako. Da, evo. Evo ovaj ušao kod nas. Jel tu Marko? Je. I tre... Aj, invajtaj Derega. Ma, de Luka, napiši nikrem, ako on tu. Dobra je, ne pričam mnogo. Dogovorit ćemo timove. Ne. Daj. Ne, glavno Luka, napiši mi nickname tole. Da, ti Luka. Je, u live-u je vidim. Kako? Ujo. Evo ga. Aj, sad ćemo se ulogiti. Live vam na drugi platformu. Live vam na YouTube-u i na TikTok-u. Aj, ovako ćemo. Sad ću ja adat Luku. Invajtam ga ja. Luka, da to je to, add friend, friend request poslan. Au, znači ima nas koliko, 1, 2, 3, 4, 5 i fali nas još jedan. E, sad će Luka. A ko je ovaj, aha, game, ok, ok. Evo, dok on uđe u Fortnite. Tamo. Go. Ja ću nam. Vidit ćemo, namješit ćemo da igramo. E da, ajde. Ja, Miho i Marino. Stani, ja, Miho i Marino ćemo stat, a vi izaberite s kim ćete igrati. A on tebe ne čuje. A prvo ćemo se dogovoriti. Evo, Luki sam poslao, friend request. Oh my. Nemojte puštati TikToku.
U, 4 lajka i 7 pretplatnika ima. Evo, Armin kaže, nema mi te, kako te nisam, Ado? Prate, mili. A ko će Adat mene kad? A jesam, jes. Gdje ja tebe, Ada, ali moje ime je teško, ko će moj? Adaj, ovoga ovdje, your rainbow. 1980, njega da. Evo ti, ovdje. Your rainbow, 1980. Ovaj prvi. Joj, ako mi se isprazni telefon. Jel tado? Pa pusti da ti dojna. Sifu, alo, dem... Moderatori, napišite u chat što uvijek pišete. Sad će nam iz Google, private game, ready out. Ma ne, ali za Luka. Evo ovaj, Invictus Luka sa mnom, a Marko Kaktus sa Marinom. Sad je ovako, ćemo igrat ćemo ja i Armin. Aj, sam malo, pita me sada. Pita, morate, ne je, svi smo ready. A ne, fali jedan, ready, ajte. Marko, ready, ajte. Napiši, Marko, na, tko želi... igrat neka followa YouTube. Tko želi igrat nek followa YouTube, tako napiši. A pita mene sad neki harem da igra sa nama. Standera, morat ću mislit kako. Fali nam još jedan. Ne, igrat ću s Arminom ja. Stani, bolan, nemoj me žucirat. Treba mi samo još jedan. Hare, trebaš... Vidi, server će se restartar za 3 sata, 59 minuta. E, da, tko želi igrati s nama, nek followa to što je napisao Armin. I koliko nas je ušlo? Jedan, petero nas. Fali još jedan. Evo ga. E, startamo game. Hare, Harun Pro, tako se zove. Evo, brate, gov. E, tako. E, slušaj, Armine, dođi, gdje si? Armine. U crnu, Armine. Invictus Luka. Slušaj, da objasnim. Znači, Hare, prička još jednog lika. Da joina i napišu mu... Ko će da igra? Ali on tebe neće zato jer je na TikToku. Sto šesnaest dobio još neko. Pišite u chat zato jer ja ne znam. Bravo, bac to. Ja moram gledat, tko želi igrat? E, tako ne piši. A Harun me, brate, pričkaj malo.
jer fali ti duo. I ja, ko je ovo snajpo moga? Hilaj se, brate. Ne slučan se Lanfordo, brate, pričkaj, pričkaj, brate. Nokan. Nema kecane, to zaboravim reći. Koga god live-u i ko me čuje, da znate, nema kecane. O, ti ja daj, vi će meni. Snajpan Marko! Spamaj, spam, spam. Spamaj Mihu. Miho je dead. Uuu, dvojica dead. Nice. Reci Epic, druže. Sani. Jarane, što pati kada igraš na Nokia? Ljudi, stani. Meni su zbrkani, ljudi. Epic, nemoj mene, Ada, ako hoćeš igrat, moraš followati familija Ludija na YouTube-u. I igraš sa nama. Ali prvo si probaj naći duo sa tu. Ljudi, ja ću morat jedan game čita bit AFK dok Adam ove likove s TikToka. E ovako, aj ovako. Jaki, trebaš naći sada duo sa komentarima. Meni nešto popravo game, nek ti je tako samo... Boga, nemojte mi spremati Mark. Nemojte mi... Nađi, brate, duo sad. I followajte svi, morat followajte familija ljudi. Miho. Mi moramo Miho, moramo Miho dovršiti. Dis, odje, odje. Digo ga je. Dobro, nemojte me sad trojice. Ali, a je to KCO te na 2 metra. Eto ga napokon, napokon da je umro. Marina, ali umro tvoj teammate, nije. No kan. Hvala na follow-u. Evo, dolaze mi sad notifikacije za follow-u. Alo! Hvala na follow-u koji god follow-u na YouTube-u. Evo ga YouTube next. Stani, dolaze mi likovi.
8 pretplatnika, što je super. Mora... Alo, s kim ja igram? S Markom. A ja, ljudi, moram... Moj Epic Renegade Not OG. Što ne igra? Evo, brate, sad ću tada, molim te, pričkaj, nemoj izaći. Hvala, follow na YouTube. Kako? Nadajte, kako se zove? Renegade. Not. A u kojem je on, ti? Has too many incoming friend requests. Brate, ne dam. Aj, molim te, popravi to i to je to. Brate. Koga vi fajtajte, djece, draga? Sad ću ja pomoć. Marko igra sa mnom, dijete, drago. Pa neka te puca. Ko te to skinuo? I nek te sluga. Je skinuo... Marko je skinuo luku. I to je žestoko. Uuu! Samo još jednom... Aha, evo, brat, sad ću sadat. Najs, ajmo. Slično, bio sam offline pa zato. Bio je offline Luka pa zato. Marko, u crnu. Marko! Navez. Ajde ćete. Evo ga, brat. Ali sad će prvi problem, jedan će igrat u... I bit će na tri tima jer dolazi novi lig iz lejva. Aha, ali nemoj onda ući u game, liva onda. Evo ga, joino je. Stani, kad ćeš ti biti AFK? E, taman, evo brate, našli smo rešenje. Vidio ovo zgrnom se. Ovo će biti dobro za montaža, ali snajpovi. Sam stavim kao klip. Umalo pera nije dobio snajp. Ko je ovo? Ko je ovo ženo? Ajde, Miho vrati. Nisam te ja snajpo, snajpo te moj teammate. Daj, nemojte sad bila toliko high. Jer ćete dobiti snajp. Mislim, nije u redu. Balon, kante se vi mogu. Mamu, a mamin. Neka rašaju.
sam joino, a nije followa, znači ja ću ga kikat. Gdje su vi? Gdje su oni? Ne, tamo. Bravo Marko! Marko, hilaj se! Ne smiješ rušit, ne smiješ rušit, ne smiješ... Ođi, ođi u zonu i ne smiješ rušit, brat. Ajde, ne, da se govara mi. A ko je ostao? Pa je dobro su bi. Nije, ima i Mar. Bed. Super. Ko igra sa tobom? Marko, moraš još malo. Da, ko se joino, prička. Alo, gdje gasi stream? Jaj, Marko, i ko je ovo joinuo sa nama? Sa nama je... Slušajte, nemojte me žucira. U mene je Marko i Jermain. Ali ko je Jermain? Ja, brate, mislim da te nisi bio u stream sada. 100%. I sigura. Da. Ajde, dobro. Ali ko je ovo sada? Ne, on je bio. Ja sam kikao njega. Kikao sam jer nije bio u streamu i ne želim da dovode svoje prijatelje. Miho vraća u kuću. Ba mi, Marina ne zna se govana. Ne dovršaj ga. E, ne zna se. Ajde, ko gdje je ta? Ma vidim ga. Snajpa ću ga. Snajpao sam ga svaku rundu. Malo mi je falo sad da sam kak' je to ubijed. Pa umalo sam ga ubio sada. Nije me hito od osnovno.
Ovako, hajmo 4 vs 4. Koliko je nas sada? Jedan, stani. Ne ulazite niko, ostanite, svi ostanite na mjestu. Ostanite, 1, 3, 4, 5, 6, 7. Stani. Ako, 3. Moram ući. Ja ću ući sa njima i vas četvoro igrate. Svi uđite ovdje, igramo 4 v 4. Kogod je na live-u i sluša me, 4 v 4 igramo. A gdje je Miho? Miho je livo. Pa da, on nije ušao, sad može umoj. Stani, pa nije Miho sa mnom. E, ovako, meni će se brže istrošiti baterija. Aj, molim vas, ko je god na TikToku, ko sad igra i čuje me, aj, doćemo kad budemo u lobiju. Neće mi se izgledati baterija. Ovaj Renegade je dobar i u snajperu. Nije mene snajpa, ali snajpa moj prijatelj. Opa, Rašavić. Daj, ne budite šupci. Da vam kompletno se najde tegovano. Bolan je se zdravi vi u mozak. Hitali ste me jedno, on svi me rašaju. Ede mi. Jede go ono. Ko ovo TikTok? Ugasite! TikTok gasi! Kikaš je, brat, ugas TikTok. Njuta ću ga. Ko su ovi playeri? Kikaj ga, ne mereš ga kikaj. To sam ga white. Ne, ja sada kikat ovoga, koji god uđe. Da ću ja tebi party leader. Tebi party leader, Marijena. Kika, gdje je mini party? Koji mi leka žive? Evo ti. Musical Marino, promo. Gdje sam ga dao? Dođite, ovo koji su joinali. Kika, ali nije još niko ušao, stani. Ne kikat još niko. E, njega kikat. E, aj!
Ne, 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 nemoj me da kikati. Gdje su i moji? U nas fali još. Evo, Invictus, Luka i u nas. I u nas je troje. Da, ali gdje sam da vi ostali? Gledaj vas, ljubičasto je. Ko je ovo nakon već? Da, u mene su već nakon. I Raša i one dvojica. Ko me vas da zove? Reci gdje je dobar. Igram s prijateljima. Jesam si opom. Nije. Ćao. Evo me tu. Ajde, no. Je li moguće da je ovaj na kod dvojicu? Ajde. Umalo. Majku mu. Slušajte. Sad kad smo u lobiju, svi iz TikToka, prijeđite na Familija Ludi na YouTube-u, svako ko gleda na TikToku, zato jer ćemo se spraviti s mobitel, da znate novosti. Či Familija Ludi, svi tamo prijeđite. Ko je ovaj ovdje skin da vidimo? Aha, ovaj bola. Žiciraj me. Svi pređite sa TikToka na YouTube. To su od ovog Renegade-a prijatelji, 100%. Ali nis bil na live-u ni ništa. Što rašate vi odmah? Da, se primijeti. Uuu, Renegade Nader! Pa Renegade je nokan. Evo, ja ću tebe pucati. Hajde da ga ja dignem. Ja sam ga digao. Ti mrtav! Ja nisam znao da si ti umro. Ko mene ovo spektrita? Daj, kikaj! Kikaj sve to. Sam šalje friend request, ma sve i kikaj. I meni je. No kan. Slušajte, koja god na live od TikToka, prijeđite na Familija Ludi jer će mi se ispraviti baterija. Či sad svi prijeđite na...
svi prijeđite sada na Familija Ludi kanal. Či ja i čekam vas tamo, svi prijeđite, evo, ja ću sada otići. Sam da voriš. Kako ste ti sam? Svi sad prijeđite na Familija Ludi jer će mi se spraviti baterija. Ovaj vaš već je rašao. Jesi ti kikove što su joinali? Kako ti moraš biti sam? Neću. Nema rušiti, jesam li rekao? Sad mene neko snajpa. Kako je low lik? Ubio sam ga. Svi s TikToka priješte... Na YouTube-u! Live on, kako me Miho gledao? Šta ti piše? I to je tu bug, a sad ti izađi pa uđi opet na YouTube. Izađi pa uđi, to je imen bilo tako. Aj Miho probaj ući u YouTube, rekao sam nema rušit. Ovi nisam mogla. Aj uđi na YouTube i vidi jel tebi samo na ekranu ja i ti. On je mene srušio. Jel ti more? Jel vidiš Fortnite? Kako sad igram? Ozbiljno. Gasi na TikToku live, joinajte svi YouTube, Familija Ludi, to je to. Pozdrav. Vidi meni, evo mi ste tu, ali vidi meni je, zašto, pa vidi, ali nije mi jasno zašto. A sad na kompjuter kad odem, oći, sam da vidim kako je na kompjuter. Daj isto. Ljudi, ne znam šta je ovo, majke moje. Ugaće sam live na TikTok. Nisi mene, nisi me ni hitao.
Ja nisam ni izašao iz ove kuće, tek sad izlazim. Ljud, ne znam zašto ovako stoji, ali nisam ja kriv. Zato jer neće biti opet isti ljudi. Da, ljudi, aj pričkajte. Enda ću live, ostanite u kanalu, ostanite u kanalu. Pa ću vrat live, samo pričkajte malo. Evo, enda ću live. Ja sam krenuo, Marino, započeo novi live. A ne, ja gledam u live više, retardi. Jesam, evo ga. Jel sad sve vidite? Aj, vidite. Sad je dobro, jel? Ma krtene, ne mogu namještati sa to. Men piši, evo ga, 5 korisnika. Pišite ljudi nešto, chat. Zovite prijatelje isto i eto. Ma nemoj kika, opušten. Da, evo, Dorijan je tu. 6 ljudi, šut. Braćo, pište. E, Renegade vam je sam. Pa igram, ne, a gledaj, ovdje i četvr, ovaj ne igra. Ko će da igra s nama neka... Znam, ali govorim ko će da igra s nama, neka lajka live, neka samo subscribe-a i to je to. Oma dobra, samo kažem, ko će da igra, nek samo subscribe-a i napiše nik u chatu. I zašto? Što ću ga kikat? Sad ću ja njega rašut pojetu. Sad se foksirat. Da. Dante, hita me hedara. Evo sad dopalo mi 4. Ko će da igra, neka samo subscribe-a se i to i to. I nek napiše ko je tu. Neka napiše tko je. Pa ne, pa jedan je samo ostao live. Ako smo ja, Marino, Miho i Dorijan. Znači, ostali su livali. Znači, mogli bi se mi vratiti. Vem piše 4. Evo ga, gledaju dvoje. Znači, gledamo samo ja i ti, Marino, očito. Ne smijetaš, gledam samo ja i ti. Ovi su svi livali. No, problemo, ja samo kikam ljude i jetka. Bož.
Super, ima, gledali ima 6 ljudi, sad je opalo, ali igram sa njima, 8. Igram. Ne, Fortnite igra. Igram tek sat vremena. Igram, od kada je krenuo live, a live je započeo prije 1 sat. Da. Eto, uf. Jopa. Evo, gleda jedan korisnik. Znači, ja ću sve kikat, igrat ću moja Marina i Miho. Dođi, Deran, jospe. Danas krenu, imao sam poprotiku. Evo, još ima jedno odigrat sam. Da. To. Aj, crna, dođite. Dobro, nemoj tu i crne. Balan. A, o... Što ćete bježat? Sad ću ja na vas otić. Zašto on nas raša? Nas je četvero. Evo gledaju trojica. E, džabe Renegade. Evo, gledaju tri. Ko to šiša je? Sam. Dead. Evo ga, revivamo ga. Revivam. Kakav speed ga. I jeste malo pjetirčić. Ide pero, try harder. Sprejaj mi ih. He he. Hoć. Ja ga digo. Evo, sam da ih ubijemo. Gdje je Marinček, dragi? Braćo moja, viđajmo se, pričkamo. Evo ima 9 pretplatnika. Idemo jednu tri lejta. Ima 9 pretplatnika. U, šta sam ja dobio? Marine, daj mi party leaderom.
Bala neću i blokat, samo ću i kikat. Aj, kikaj. Marko, vidimo se svima. E, ljudi, ja sam dobio previše zvijezdica i previše stvarči. Dobio sam neke skateboard, onaj... Ja dobio skateboard i sve to. A koji ste, gledajte, stri. Dobro. Gajt, braća, ako ste još, to me kika, igrat ćemo sada trio, malo, pa ćemo sutra opet igrat s vama, Stambula ili nešto. Aj, brička, pa vidit ću, nečeg ću igrat. Stani, ja i dobijam 100 e-bucks. Ste gledajte i tito, i mora na mjesto ove donacije mrtve. Standera, puno sam stvari dobio sada. Šta sam tio uraditi? Što me kika? Sad ćemo igrati nas, trojica malo lejta, to sam već rekao. Upa, dobio sam na igram Stumble Guys pregleda. 15 pregleda ima prvi live, ovo 25. Ne znam kikaj da to gleda. E, sam ća kika, sam ća vloka Renegade-a. Šta je rekao? Te ja ga bloku. Kad ćemo igrat svi sutra najvjerojatnije i tako to. Sutra i možda dana. Da, sutra ćemo Stumble igrat. Da, eto, čuli ste Marinčka. Evo ja, s nam dođe Marinić. Evo ga tamo. U koliko? Pa brate, ujutru, 9. 10. Ugo, ko će me sam blako prilike? U 12, eto tako. 25, 50. Aj, probaj trčat, jel te zaustavlja? Tako i meni učer bilo. Aj, probaj, aj udari o drvo. Moraš li Marino boksat? Marino, moraš li boksat? To i meni tako bilo, sljedeći game bi bolje. Vrate, 12, 3, 4. A Maraša da prođe Marinu u sljedećem gejmu. Ovo sranje, ovo što vam baga. Ali ne moraš hitat, ime nije tako bilo. Ne mora se hitat. Nije to ime nije ovako.
A ne, smoć ništa. Što znači? Marina, dođe se hilat na nas. E, mi, pa nisu trebao srušiti. Šta sam ti radio? Nije to bilo naš, ovo je sve njihovo. Vidiš, i mene sruši. Trebalo bi. Danas sam dobio 5 onih subscribera, ali imam 9 sada. Okay. No. Ama ni, ja na TikToku jesu. Jes. Ne, nisam na YouTube, nisam na YouTube. Neću još pričati. Dobro. Ne znam. Vidi. A to je Epic Games, ja tu. Pa to je Epic Games, ja otvorio slučajno. A dok mi se učita crnje, kontaž. Sad ću probat na lošoj grafici odigrat. Gledaj ovo da vam drži promjene. Ne mogu, ja moram ja ovo F11 požuri pera. Slučajno sam namjestio najlošiju grafiku. I ja. Ne mogu igrati. Trebam popraviti. Dobro, ali mora popraviti ovo. Evo ga. 1920. On je rekao da će vratiti. Gledaj. Sad sam nešto zeznao. Trebe ti je 131, nešto sam zeznao. A zeznao sam, vidiš postavke. Slučajno, majk ti kralje. Evo ga, namjestio sam. Namjestio sam šut. Barem te nije nikoga. Evo ga namjestio sam se, ajmo ovdje jedan lik gore na kanu. Krekan, wait, em ga je primio.
Ozbiljno. Vid lik sam učio. Ja sam zvon. Gdje? Pa je li rekao da mora ići? Šut, jedva sam oko lika. Dođi na mene. Kod mene je siguran, ja mislim. Ede, ne ide, gledam. Ma neću ni ja još. Šta će, mi igramo samo sat vremena. Dva sata. Pa ne, od kad se ti i Johnno igramo samo 2 sata. Pa eto, pa i ja, pa ti se Johnno jutro sa mnom dok je Miho bio na treningu. I tad sam i ja krenuo igrati. Jedan... Moguće, pa ne igramo puno. Ja bih rekao 8 sati, ja malo igram. Sara. Šitam se, Renja. Neka je, neće još zadugo. Ubio ga je drugi, ja mislim, Peder. Zašto mi nije nategnuto, Arto? Dobili smo 50 poena.
Gledam stream, ubio sam ga ovog noko. Hoću... Ali ne, sjećaš da smo mi jutro slajvali? Ja? I onda smo ugasili. Da. A u kogo ćete opet van? Aj, upet. A? Danas bi pratiti ila. Gde mi... Je spojio moj melt. Spojio moj sandvič. Vidi govno. Aj, onda ta škole da ti da. Ta škole. Gde tri sad da sam bio vani, ta škole. Ta škole. Šta će ti to? E, odo vidi ti, može li se na laptop u Steam, na Steamu, na Istanbulu. Meni se nije update-al. Ede mi ča škole. Oš ti sa igra Forta, pa ću ja prestat. Ma, govorim brazeru. Mogu se sad igra Fortnite. Mi ćemo sad završiti. Pa dobro, me je krenulo malo na YouTube. Ali na ovu najveću, na ovu ovdje. A meni su svi default skinovi. Aha, rašaju. Likovi spod nas. A džabe i jas. On nas sruše. I srušće nas. Vidio stala gore ova bač. Makni molim te, ovdje stavi. Brate, nećemo više igrat. Nećemo još dugo igrat. Ali tek ću kasnije možda, ali ne vjerujem. Umalo ga nisam. Ima update. Koji update? GTA 5 ima update. Pa normalno da ima. Isse, da. Pa ne mogu, šta? No kan. A vidi, gdje sam ja. Vidit ću brzo. Jesi ti mrtva, Marina? Jer ja jesam. Šuti, gledaj. Gledaj mene kakav sam. Ne, prokle, nego onako. Ali ne, neć nikako. Ne lajvat ni igrat še. Evo je ovoga debila. Mihajle, otkud tebe? Krekan.
1 HP, dead. Napravit ću neku manju montažu. E, da li da napravim manju montažu od ovih snajpova što sam snajpo ono, danas? I tvoju da stavim. Nemoj! Vidjet ću kada. Da. Ne znam. Jesmo li u zoni? Evo vidjet ću, brate, ne znam kada ću igrati. Jel me toliko napadaju? Aj pucaj malo da ga harpunam. Bješ, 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 zon. Okej, kidaro mala. A zašto mene puca? Super. Sandera, gasit ću like.